već dugo godina živim u jednom potrošačkom društvu i nekako to nam se i servira, znate, da je mnogo bitno da mi zaradimo puno novca, da ga potrošimo na različite stvari i da se te stvari uglavnom bacaju. Marina, dobar dan, predstavite nam se. Dobar dan, ja sam Marina Tucović, menadžerka programa za prikupljanje i reciklažu tekstila ženskog centra Užice. A mi se nalazimo u? Da, mi se nalazimo inače u Reteksu. Reteks je centar za prikupljanje i reciklažu tekstila koji je osmišljen 2010. godine u okviru ekonomskog programa ženskog centra Užice. A inače prostor generalno u kome se nalazimo je prostor nekadašnje velike tekstilne fabrike posle rata Cveta, u zadnjem periodu Frotex, a inače u predratnom periodu čuvena tkačka radionica na čelu sa Mališom Atanackovićem i zahvaljujući toj tkačkoj radionici grad Užice je dobio i prvo osvetljenje, odnosno dobio drugu hidrocentralu po Teslinim principima u svetu i na to smo baš ponosni. Danas imamo dva aktuelna programa, to je program za ekonomsko osnaživanje žena i program za borbu protiv nasilja. I Retex i ono što vi vidite danas jeste deo te priče ekonomskog programa ženskog centra. I osnova tog programa jeste zapošljavanje žena koje nisu tržišno konkurente, prvenstveno žena sa invaliditetom, ali i drugih žena koje su starije od 40. godine. I Retex je samo jedan deo cele te priče. Kako je lokalna zajednica reagovala kad ste postavili ovaj kontejner? Pa, nije... Kako oni reaguju na tu ideju o društvenoj odgovornosti? U momentu kada smo krenuli sa ovim programom, mi nismo imali ni jedan kontejner za odlaganje. To je podrazumevalo da vi kao stanovnik ovog grada morate da upakujete svoj tekstil, da ga donesete kod nas i da ga predate. I to je moje najveće oduševljenje, zato što mi u stvari funkcionišemo zahvaljujući doniranju građana koji znaju da to ne treba da se odloži. Znaju da to može da se koristi. Mi dobijamo pošiljke iz Valjeva, Kragujevca, Beograda, iz Vojvodine, od Ozgo. Da to ljudi spakuju, pošalju brzom poštom o svom trošku i to dođe kod nas. Mi prikupljamo kompletan kućni tekstil, znači nije reč samo o garderobi, reč je o svom drugom kućnom tekstilu i za razliku od mnogih drugih, znači mi prikupljamo i ono što je upotrebljivo i ono što je neupotrebljivo. Kese koje dođu kod nas, znači saradnice ovde to sve sortiraju. Sortira se u tri kategorije. Prva kategorija jeste tekstil koji je upotrebljiv takav kakav jeste i on ide u servis za doniranje. Ono što želim, pa uglavnom koriste socijalno ugrožene porodice i naše evidencije pokazuje da imamo 280 porodica koje stalno koriste tu vrstu usluga. Ali ono što želim da naglasim jeste da smo mi otvoreni servis. Svako ko razume priču može da dođe kod nas i da uzme šta god misli da mu je dobro. I da evo, mi smo sada ovaj videli jednu damu koja je došla da vidi da li može da nađe nešto interesantno. Jest, jest. I vrlo često imamo takvih naših sugrađanki koji vrlo rado uzimaju. Za mene je to uvek dobra stvar. Da pogledam. Ovo je sivo nešto sa rolkom. Dobro, a ovo šta vam je? Džemper. Lep je. Lepije, a ovde ću staviti. Šta ću staviti? Još da pogledaš šta ima. Pogledajte što da pogledaš. Ovo me ovde, ne ovo me ovde. Pogledajte što da pogledaš. Dobro, si interesirala.
Vrlo često u tim kesama bude i komada koji su negde, šta ja znam, imaju neku rupicu, nema dugmete se, ali je tekstil kao tkanina funkcionalno očuvan. Sav taj tekstil završava ovde u radionici i onda mi u radionici radimo različite korporativne poklone. Ko dizajnira to? Pa mi, nažalost, nemamo neki svoj dizajnerski tim, zato što prosto ne možemo da ga priuštimo. Ali idemo neke jako lepe igračke. Pa i jeste, ali imamo jednu drugačiju ideju. Mi angažujemo gostujuće dizajnere ili ljude koji razumeju tu priču i bave se na taj način. I onda mi kažemo, evo sad vidite, mi imamo to. Ajte, mi bismo želeli neku igračku ili mi bismo želeli ne znam šta, ajte, pomozite nam. Da li ste razmišljali da možda angažujete kreatore i da učestvujete na tim? Jo, znate kako, to je naša davnašnja želja da se pojavimo recimo na Fashion Weeku sa jednom kolekcijom od recikliranog tekstila. Vi ne možete više da nađete tu vrstu kvalitetnog materijala koji je nekada bio. Ono što drži ovu radionicu jeste naš entuzijazam, ovde se dosta radi volonterski. Ovde radimo svesni toga da ovde ne možete da ostvarite ne znam kolika primanja i ne znam šta, ali mi imamo neke druge prednosti, a to je radimo nešto što je za zajednicu dobro, nešto u čemu se mi svi dobro osjećamo i nešto što mislimo da treba da predstavlja jedan model kako u stvari mi u Srbiji treba da radimo i da živimo. Naš tapiserijski centar danas ima galeriju tapiserija koja nosi naziv našeg osnivača Boška Petrovića. Imamo radionički, odnosno produkcioni deo i naravno menadžmentski deo uz dakako onaj muzeološki vezan za zbirku tapiserija koja ima i prednaslov nacionalne zbirke tapiserija Ateljeja 61, odnosno ona predstavlja kulturnu baštinu države Srbije, a u oblasti tapiserijske umetnosti. Svaka dekada u razvoju jugoslovenske, odnosno srpske tapiserije ima kako svoje predstavnike u smislu zlatnih vrhunaca, tako i svoje predstavnike u smislu jako, jako poznatih potpisa, poput Konjovića, poput Ede Murtića, poput Jagode Bujić, poput Mateje Rodićija, dakle, jako poznatih, Boška Karanovića, dakle, jako poznatih imena u sferi istorije umetnosti jugoslovenskog modernizma u oblasti slikarstva, vajarstva, primenjenih umetnosti, ali koji su se iskazivali u tapiserijskom mediju, ali ne na tako izrazito tapiseristički način. Načinu tkanja klečanom. Nema šema, već tkalja sama po osjećaju i zajedno u saradnji sa autorom izvodi ove tapiserije. Koliko vremena je potrebno da se uradi jedna ovakva tapiserija? Vidim da ovde ima, boga mi, 3 metra u širini. Da, tapiserija je izuzetno spora disciplina. Tkalja u proseku uradi između pola kvadrata do maksimalno kvadrat neke jako jednostavne, izuzetno jednostavne tapiserije. Za jedan mesec jedna tkalja. Pa vun nabavljamo iz Srbije iz Pirota. Sem vune mi imamo tapiserije u Kudelji, Sisalu, Koži. Imamo jednog farbara koji nam dođe ovde lično, pošto više ne drži svoju farbaru, pa po potrebi dolazi i farba, pošto nama u principu trebaju manje količine određenih nijansi, međutonova. A osnova, da li je to pomalo problem?
Pa, jeste i osnova. Do duše za sada imamo ženu od koje nabavljamo ovaj spazove. Ovaj zanat praktično visi o koncu, od dve osobe, o jednom koji boji i o jednoj ženi koja pravi potkup. Jedan je atelje, da, jedan je farbar, jedna osoba od koje nabavljamo pamuk. Tako da... Šta kada oni odu? Pa ne znam, valjda će neko, valjda ćemo naći, valjda će se neko mlađi naći da se bavi tim zanatima. Kada je u pitanju tapiserijska umetnost, Atelje 61 je, blagodareći, rekla bih, vizionarstvu i dosta dobrom osjećaju, čak i za biznis u oblasti kulture, sprovodila je jednu odličnu praksu, krajnje savremenu, čak i za ove današnje prilike. Zajedno sa žitom i kukuruzom iz Vojvodine je izvozila, da tako kažem, tapiseriju. Ono što je vrlo interesantno istaći, percepcija ustanove za izradu tapiserije Atelje 61 veća je u svetu nego u sopstvenoj zemlji, a to znači da je za 60 godina postojanja Atelje 61 izlagao apsolutno na svim kontinentima izuzev na australijskom, među ostalim i u Smithsonian institutu u Vašingtonu, u Londonu, u Veneciji, u Edinburgu, jeli u Škotskoj, govorimo ove malo gromadnije zapadne zemlje, apsolutno smo pokrili istočnu Evropu, naravno uz Moskvu, tako da recepcija je mnogo, mnogo veća i ozbiljnija u svetu nego kod nas, nažalost. Da rezimiramo, ako poželite Konjovića, Edu Murtića ili nekog stranog umetnika koji vam se dopadne, možete uz pomoć nekog kartona ovde da naručite tapiseriju i da imate takvu tapiseriju u kući. Da, naime, po zakonu o kulturnim dobrima, mi kao ustanova imamo pravo, jedan primerak, dakle, tapiserije ostaje državi Srbiji, odnosno gradu Novom Sadu, dočim smemo da napravimo, da izradimo još dva primerka tapiserije koja se, dakle, mogu otuđiti. I samo kratko, da ili ne, znači samo kratko za kraj, da li je bilo više interesovanja ranije za ovako nešto ili sada? Ranije. Hvala. Pomenuli ste društveno korisno, pa stvarno uživanje videti ovaj, kako to izgleda kad je nešto društveno korisno. Nije sve ni za pare, tako? Pa naravno, pa nažalost, kako da kažem, mi već dugo godina živimo u jednom potrošačkom društvu i nekako to nam se i servira, znate, da je mnogo bitno da mi zaradimo puno novca, da ga potrošimo na različite stvari i da se te stvari uglavnom bacaju. Znate, ja imam dovoljno godina i ove žene, uglavnom, ako izuzmem Jasminu, imaju dovoljno godina da se sećamo nekog potpuno drugačijeg koncepta života. I drago mi je da se stvari pomeraju na bolje, jer naše bake, naše majke su imale mnogo drugačiji odnos, pogotovo kada govorimo o tekstilu. Nekada je bilo najnormalnije da se garderoba prenosi porodično, da se deli prijateljicama, da mi svaki komad pre nego što ga bacimo, da ga dobro iskoristimo, da na kraju to završi u krpu i kad tek ništa ne možemo sa tim, da tek onda završi negde kao neko smeće. Nažalost, sada mi živimo u linearnoj ekonomiji. Znači, ono proizvede se, više se ne vodi toliko računa ni o kvalitetu tog proizvoda, jer kada govorimo o tekstilu, nekada je tekstil i bilo koji komad garderobe mogao da traje 10-15 godina. Nažalost, sada imamo nisko kvalitetan tekstil koji se nosi jednu sezonu i koji se posle toga baca.
Nošnju sam počeo da skupljam pre više od 10 godina. Uopšte interesovanje za narodnu tradiciju i nošnju potiče pre svega iz kulturno-umetničkog društva. Posle nekog vremena sam se zainteresovao za narodnu nošnju i onda je to počelo iz jedne čiste znatiželje da se malo bolje upozna svoj kraj, da se nešto o tome sazna, istraži. Ono što je osnova za naš narod, to je pre svega vuna u različitim oblicima, zatim konoplja, lan, pa tek onda pamuk, sve apsolutno prirodni materijali. Nekada je dominirala konoplja, odnosno težina, i lan, evo jedan komad tog materijala. Bila je vrlo zahvalna biljka, otporna na štetočine, vrlo kvalitetna u smislu da je dugotrajna. Druga važna i dominantna u suštini sirovina je vuna, prerađivana pre svega u sukno, valjano ili nevaljano. Ovdje vidimo jedan primjerak crnog valjanog sukna, a ovo je brown. Bojeno je uglavnom prirodnim bojama. Ova brown boja se dobijala bojenjem u orahovini, u orahovom listu i zelenom orahu. A crno sukno se dobijalo bojenjem u kori crnog jasena i u kovačini. A kovačina je otpad u kovačnicama, sitni metalni otpad, i ovo kad se oboji u tim bojama je, osim što je kvalitetno kao materijal, i te boje su postojane. I naravno, s obzirom da su prirodne, neškodljive su. Ne treba da zaboravimo da je nekada narodna nošnja bila jako skupa, pogotovo u nekim krajevima, i određeni elementi. To su uglavnom bili elementi nošnje koji su proizvodile zanatlije. Među najskupljim narodnim nošnjama toga vremena, pa i danas, je crnogorska narodna nošnja, tako da je recimo za samo jedan deo ženske narodne nošnje, to je dolaktica, košta koliko par volova. Tako da kad se pogleda čitavo jedno kompletno devojačko delo, to košta koliko je jedno manje imanje. Vidimo ovdje jedan jako lep vez, to je pretpostavljam ženska haljina. Jeste, to je ženska haljina sa zmijanja. Inače, to je nešto što čime treba da se ponosimo kao narod, zato što je zmijanski vez 2014. upisan na UNESCO-vu listu nematerijalne kulturne baštine kao produkt naroda, što je značajno za celo čovečanstvo. Koji su najvredniji delovi u tvojoj kolekciji? Najvredniji delovi su, ako gledamo sa emotivnog aspekta, oni koji potiču iz mog kraja, odakle sam ja i koje sam ja sakupio istraživačkim radom na terenu i dobio na poklon od rođaka. Time sam i počeo i to mi najviše znači. A ako gledamo sa nekog materijalnog aspekta, danas, u današnje vreme, to su svakako ovi srmeni jeleci, proizvod zanatski, deo uglavnom gradske nošnje, i u suštini predstavljaju najreprezentativnije delove naše narodne nošnje. Još jedan deo interesantan odeće, ali ovaj put radne, ovo je čobanska kabanica, takozvana pramenka ili bugar kabanica, kako kažu u ovom kraju, potiče iz istočne Bosne, iz okoline Sokoca, ali je nošena i u prijepoljsko-pljevaljskom kraju, tamo zovu džoka, slična je postojala i u Hercegovini. Deluje ovako rustično i arhaično, ali je vrlo praktična i služila je da zaštiti čobanina prilikom boravka na otvorenom prostoru. Urađena je od vune tkana, a onda su prilikom tkanja ostavljani pramenovi vune, tako da se oni preklapaju i kiša kad pada, niz te pramenova se voda sliva, tako da čobanin ostane suv. Videli smo vrlo reprezentativne primjerke svečane odeće, videli smo lepu crnogorsku žensku nošnju, anteriju, jelek. Da li to danas može da se napravi? Može. Može, ima nekoliko ljudi u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni koji se bave rekonstrukcijom narodne nošnje i koji to rade na približan način kao što je tada rađeno, naravno sa sada dostupnim materijalima. Same tehnike izrade su potpuno sačuvane i oni vladaju tim tehnikama. Nešto je niži kvalitet materijala sada dostupan, ali kad bi uporedili
jedan takav primerak koji je sada izrađen u odnosu na neke komade koji su izrađeni prije recimo 80 ili više od 100 godina, ne bi se primetila značajna razlika osim u, da kažem, intenzitetu boje što se vidi da je to sada nešto noviji proizvod. Dobro, znači približno, ali ipak taj materijal i taj kvalitet ne možemo da dostignemo. Nažalost, ne. Ovo što smo do sada pričali, sve je jako kreativno, veoma lepo, uzbudljivo je. Šta mislite dalje da radite? Pa, generalno, to smo mislili prvog dana kad smo osmislili ovu ideju, jeste proizvodnja recikliranog vlakna. To je naš san. Koliko znamo, to kod nas niko ne radi. Ne. Mi nemamo neko. I u Evropi je to relativno retka pojava. Ali ono što u stvari mi želimo jeste da sav tekstilni otpad koji više ne može da se iskoristi ni kroz servis za doniranje, ni kroz ovu radionicu, preradim u reciklirano vlakno. Šta je za to potrebno? Znači, za to je potrebna jedna linija za reciklažu tekstila koja se u principu sastoji iz par mašina koje prosto od ovakvog nekog gotovog proizvoda dobijete vlakno. Ovo ne može da bude priča koja je mala. Ovo mora da bude regionalna priča. Stvaranje mnogo malih pogona na nivou Srbije nije ekonomski isplativa. To je naša ideja. To je ulazna substanca, odnosno ulazni materijal. Šta se dobija? Proizvod je, dakle, taj... To je reciklirano vlakno. Znači, mi dobijemo proizvod kao reciklirano. Mi ga dalje distribuiramo u industriju netkanog tekstila i oni rade različite proizvode. Za sada su to uglavnom različiti filcevi, odnosno toplotne i zvučne izolacije. Ono čemu ja govorim jeste da može da se razvije i ogromna paleta drugih proizvoda. Knauf, izolacioni materijal. Znate da je on u osnovi nastao kao reciklažni materijal. Mi kada govorimo o tekstilnoj industriji, uglavnom svi znamo to, taj modni deo, znači to je konfekcija, kućni tekstil, ali bez industrije netkanog tekstila nema razvoja gotovo ni jedne druge industrije. A mi te proizvode uvozimo? Pa mi uglavnom, znači, ti proizvodi se sada uvozu. Ko vas najbolje razume? Pa, kako da kažem, najbolje nas razumeju građani, iskreno da budem. Od političke zajednice? Od zajednice, uglavnom, onako, ne mogu ja da kažem, imamo podršku i lokalne zajednice i političkih struktura, ali po najviše donatori. Znači, ova radionica je opremljena zahvaljujući projektu prekogranične saradnje koje je finansirala Evropska unija, zatim imali smo donaciju Nemačke ambasade. Znači, oni nekako ljudi razumeju tu priču sa lokalnim strukturama to ide malo teže, jer ja sam sigurna da je naša investicija koja bi zaokružila ceo taj koncept, ona je na nekih 200-250 hiljada eura. Ne može to da bude veliki novac. Za nas jeste. Za nas po udruženje to jeste veliki novac, ali za zajednicu to nije. Ovo to nije veliki novac, a korist bi bila jako velika. Mi stalno kukamo za nekim investicijama. Jeste, evo, ovo nije velika količina. Što da bacimo nešto što možda koristi? Pa date kako, to vam je uvek problem sa inovativnim stvarima. Pogotovo kad razgovarate sa ekonomistima. Znači, oni vas ubiju u pojam, kao ono, aha, na papir, koliko to para, za koliko vremena, za koliko, mi smo za ovaj program, pa sigurno preko 10 biznis planova uradili, sa tom idejom da i sa tog aspekta priđemo investitorima da razumeju da nije sve samo u profitu i da će ovo sigurno dati profit, ali će pored profita dati i druge benefite za zajednicu. Da, dobro, oni su ekonomisti, mi smo ekolozi nekako. Ekonomisti guraju svoju priču, ekolozi treba da guraju svoju. Pa dobro, vidim da vam lepo ide, koliko sam primetio. Pa, trudimo se. Nije to baš uvek ni lako. Ali ono što ja to uvek moram da kažem, ideja je ono što nas uvek drži na okupu. Ima ovde dosta teških momenata, znate, jer mi svi od nečega moramo da živimo i nije ovo baš uvek ni tako isplativa priča, ali ideja da radimo nešto dobro za sebe i da se pri tome dobro osjećamo, ali da radimo dobro i za drugi, ono što nas nekako drži na okupu zajedno. I to da smo nekako, barem sam ja sigurno da ćemo mi nekad doći do toga. Samo neke kockice moraju da se sklope.